Mi već duže vreme, zajedno sa našim susednim opštinama, Dimitrovgrad, Bela Palanka i Babušnica, radimo na toj strategiji integralnog razvoja, znači integralni pristup u integralnim servisima koji mogu da pomognu blagostanju ljudi. Sve to u skladu sa zakonom o planskom sistemu, u skladu sa našim planom, razvojnim planom i naravno sa određenim strategijama. Možete reći, sada se vraćam na drugi deo vašeg pitanja, možemo reći da plan kapitalnih investicija grada Pirota, ali i svake opštine iz našeg susedstva, jeste jedan od ključnih dokumenata. Međutim, ovaj proces je trajao na taj način što smo pozivali sve zainteresovane strane da daju svoje potrebe, analize, planove, ideje, tako da je tu od urbanizma do, recimo, zdravstvene zaštite, socijalne zaštite i tako dalje. I ono što je za nas važno, mi ćemo danas imati prezentaciju, odnosno kažemo javni uvid, da se vidi da li je to to, znači pa ćemo i dalje biti otvoreni za neke predloge, ali ono što je za nas važno jeste da će Evropska unija raspisati jedan javni poziv koji će biti upućen onim lokalnim samoupravama koje imaju taj strateški dokument usvojen, a grad Pirot će se truditi da bude među prvima. Obavezno je partnerstvo sa regionalnom agencijom Jug, razvojnom agencijom, a vi znate da smo mi osnivači te agencije i da zapravo nama oni takođe pomažu u usvajanju ovog dokumenta, u izradi, u usvajanju, ali će nam pomoći i u strateškim projektima koji će kasnije uslediti. Ja ću medije i javnost obavestiti koji su to strateški projekti onda kada budemo postigli saglasnost sa predsednicima opština sa kojima smo danas imali sastanak na tu temu, ali naravno to je još u izradi, u razradi i kada strateški projekat glavni bude izrađen, javnost će saznati dosta o tome. Ono što je za nas važno jeste da mi strateški razvijamo naša područja, a ne stihijski. Strateški znači da imamo glavne programe, opšte akte, projekte i projektnu dokumentaciju i da u skladu sa tim imamo izrađen i akcioni plan i dinamički vremenski plan kada ćemo i kako to da finansiramo, odnosno da realizujemo, a to naravno sve treba uskladiti sa našim budžetima koje usvojamo. Dakle, bukvalno strateški pristup razvoju da se zna šta, kada, kako i sa kojim novcem. I naravno, ono što je za nas veoma važno, da imamo spremnu projektnu dokumentaciju za svaki javni poziv, bio on od Republike, od vlade, ministarstva, delegacije Evropske unije, neke ambasade, IPA programa ili bilo čega drugog, za nas je važno da budemo spremni i da znamo pravac, da znamo prema čemu idemo, pravac u kome idemo, i da se time zaista u spremnosti razlikujemo od drugih lokalnih samouprava, jer nama je Pirot i Pirotski okrug najvažniji.